Znači, lijepo kažem, a ti tralala. Ovaj, dobrodošli. Pa bolje vas našli. Vas. Da, da, nas dva. Vas, vas, mislim. Ja, mi smo na... Jel da na persiranju? Je, je, ono, stalno to... Pa nema veze, to je zvanično tako. Ja prosto ponekad me povuče to da kažem ti, kada... Nek te povuče pa kaži, aj. Ja, ne, ne mogu, moram da vam persiram, toliko je meni Radmila... Ne, ali ozbiljno, hoću, odmah čim se završi, odmah idemo na ti, ali Radmila Živković je za mene stvarno i pohvala u mojoj karijeri kada ste prvi put došli, ili ajde, kada si prvi put došla, i svaki put kada si došla u ovu emisiju, to je pohvala našem radu i mom radu i hvala ti što nalaziš vremena za nas. Nemaš ti potrebu za to. Nemam nikakvu potrebu, ali ti si jedan od redkih, što kažu, razgovarača. Ti si čovjek s kojim može da se razgovara. Ti znaš suštinu, vidiš suštinu, osjećaš je i to je veličanstveno. Ja sam ponosna kad dođem kod tebe. Jo, hvala. Majke mi moje, zato što ja gledam vrlo često, kad god mogu, gledam ovu emisiju. I osjećam se dobro što vidim konačno. Retko je to što ti radiš tako kako radiš. Ovo devojčicu učiš tome. Naučit ćeš se možda. Teško. Možda, ali ja mislim da je bolja glumica nego što je razgovaračica. Ali moram da ti kažem, kad sam već na ti, ja sam baš zbog toga poželeo da radim sa njom, da bih dobio tu energiju jedne glumice. Pa nemaš od nje energiju glumice. Jer ona je jadna. Ona hoće da bude razgovaračica. I ja to tako zovem voditeljka. Nepotrebno. Jer ona je jedna vrlo jasna glumica, dobra glumica. Možda sad nije trenutno u toj funkciji, jer ona sama tako izabrala, ne krivi nikoga. Jok, ima divne medalje za to što je izabrala, a to su ona božanstvena dečica. I blago tebi, i čuvaj to, ali, ti jesi glumica. Jesam. Nemoj da se petljaš u ovo je poseban dan što čovjek radi. To ne može svako. Ja ću da stanem i da pitam. Ne može. Ne može da se pita. Bez obzira koliko znaš, koliko nazovi i poznaješ materiju. Ne može da se pita. To je nešto što je, kako da kažem, jedna sfera koju teško se ulazi. Koja je na ćeliju, što ja kažem. Ja i na ćeliju koju teško se prolazi. Da bi se stvorio plod, jel, embrion. Mora da bude takva jajna ćelija koja može da primi to. I to je, hvala gospodine Boško, na tome što ste takvi. Ne mora da bude školova, novinar, što kažu. Te nepotrebno uopšte ispada da je tako. Jer ovi što su školovani ne znaju ništa, pitaju. Većina se bavi glupostima, tračevima. Propagandom. Pa, propagandom. Čega propagandom? Ne, ne. Zavisi od... Ne, ma kakvi to? Ja neću o tome da pričam. Ne, ne, propaganda me ne zanima i to je glupost na taj način kad se radi. Čovjek mora sebe da iskaže kroz ono što jeste. Kroz ono što prima, što je receptor. On je, čovjek je jedna luda mašina koja uči samu sebe. Ali uči tako što sve vidi, sve čuje, sve. Sve što dopire do njega. Na kom je mestu može da vidi i da čuje. Ono tamo osjeća, ono tamo predviđa, ono tamo... To je vrlo, kako da kažem, složena mašina i ne može tako lako da se uđe u to. Ne može. To su uobražene pomisli o samom sebi da nešto možeš tako. Ja sad pričam, kako da kažem, kod da sam mnogo pametna. Ne, ali ja verujem da vi prepoznajete kad je neko hrabar. Vi prvi morate da poštujete i prepoznajete kad je neko hrabar. Ne, ne, hrabrost, ludost, to ne poštujem. Mislim, ne zanima me. Hrabrost, ludost, to je, kako da kažem, pojava. To se može dogoditi, to što kažu, možda bidne, ali mora da znači. Možda bidne, ne mora da znači. Ali tako, tako da volim da pričam o ovome ovako, nećemo ozbiljnim temama. Nećemo pretjerano ozbiljnim, ali evo nekako smo počeli. Ovo je ozbiljna tema. Jeste, ne, ne, počeli smo s jednom ozbiljnom temom, a tiče se nekako i tebe i tvoje karijere. Velika karijera i još uvijek si tu, još uvijek igraš, još uvijek nam daješ za pravo da te nešto pitamo.
ali ne znam koliko smo svesni toga... Škako je pametan čovjek? Koliko smo svesni toga... Ne, da je to privilegija. A pričamo, evo, moram samo da te pitam, je li imaš neki osvrt na odlazak Slađana Miloševića? Na jedne takve karijere, a juče kada su počele neke vesti, nije bila ni prva ni druga, negde na kraju je bila začetnica novog talasa, bez da su ljudi svesni da kažu Slađana Milošević. Bojan i ja smo komentarisali vašu odjavu juče. Kad se stali oboje i kad ste se zatvorili. Bojan je rekla, vidi kako su se oboje zatvorili. Kako su se zatvorili u zajedno sa Slađanom da je otprate, kako ne daju nikome svoju tugu, kako svako ima pravo i mora da ima osjećaj za to. Mislim, ja Slađanu nisam poznavala, ono površno je, zdravo, zdravo, ali ona jeste velika umetnica bila. I pevala je odlično. Onu pesmu koju ste pustili njenu koju peva, to je toliko strašno, toliko istinito, toliko pravo. Znam sve, ja sam živala pun život u to vreme kad je ona bila, jel? Zato i pitam. Da. I znam koliko čarski odnos prema njenoj Americi, prema njenoj, nazove, ekstravaganciji, prema njenom načinu života. Šta će ona tamo po Americi? Ajde, laže, ajde, izmišlja. Eto, to smo mi. A onda ja, kako da kažem, takvim ljudima i ne pripada da žale i da osjećaju žal. Žal za svojim životom. Jer kad je umrla Boba Blagojević, žena profesora Bajčetića, on je bio naš profesor, moj profesor, ona je bila naša drugarica, bila nešto malo starija od nas. Ja kad sam to čula, ali to je bilo tako, odjedan put, ja sam urlala, došla sam kod njih u kuću, ona je već bila sahranjena, nisam uopšte znala da je ona umrla. I ja ono neutešno, mislim neutešno, ja plačem, a on meni ovako kaže, Rado, ovo to je vaš život. Boba je vaš život, ovo je vaš život, ja otišao. Jedno parče vašeg života je otišlo. E tako, naš život, moje generacije polako se skuplja na sasvim drugom mestu. Možda je bolje, to niko od nas ne zna, slutimo. Oni koji verujemo, slutimo da je bolje. Možda i verujemo da je bolje. Još uvijek sumnjamo. Još uvijek nam je draže da ovo nikako živimo, nego da budemo tamo gde je bolje. Ali tako je. I sad u velikom broju takvih slučajeva, znači odlazaka iz našeg života, iz mog života, se sabira, to je ogromno društvo sada već. I ja sam u jednom trenutku pomislila da sam postala rezistentna na smrt. Jer tako je. Jedno za drugim te sustiže. Jednostavno onako kruni se, kako obala kad dođe pa povuče pesak. Pa vrati, ali ne vrati onoliko, ili vrati previše. Ne znam. Je li Agoš bio najteži udarac? Molim? Je li Agoš bio jedan od težih udaraca? Ja ne znam šta da kažem. Agoš je meni bio, rekla sam na komemoraciju sve. Na komemoraciji. I brat, i drug, i prijatelj, i poslovni partner, kako se kaže, i sastavni deo mojih misli, ja njegovih, on mojih. Mi smo, kako da kažem, se razumeli na neizgovorene reči. Mi smo tako i radili. Razumeli smo se bez da kažemo jednu jedinu reč. Ovde. Pa ne znam odakle je to, nije to kaže odavde. To je mnogo šire nego odavde. A možda i ovo vas je ona, možda je to tu ovoliko. To je... Ja kažem što... Sad sam pričala, s kim sam pričala, ne mogu da se... Kaže, ja mislim da je noš uvijek u Kostajnici.
Ne tamo, ne da je, da je onamo. Ili tamo, a da je onamo. Da. E, ne mogu da vas ne pitam sada dok o ovome pričamo, a bez da me pogrešno shvatite, sad ja ispada da se obraćam na nekoj staroj ženi. Ne, nego sve što nam se događa gradi nas, jel? Sve što nam se događa nas gradi, stavit ću pamet. Gradi nas? Gradi nas, da. A, ulepo rečeno. Da li sa protokom vremena, kada se izdogađa puno toga, kada zaboli puno toga, jer čovjek prestane da traži odgovore, jer sad ste vi rekli, da li je tu, da li je tu, prestane da traži, umiri se ili upotrebi neki mehanizam o kome ja još ništa ne znam, da bi mogao da nastavi da živi uprko svim tim delovima duši. Pa moraš da nastaviš da živiš. Jednostavno to ti je Bog dao da nastavljaš da živiš dokle živiš. Ne možeš ti sada da kažeš i ja ću sada nastavim da živim. Ne može. Ako je neko senzibilitet, ako je neko intelekt, jedno i drugo mora da bude u glumcu, sad govorim o našoj profesiji, i u čoveku. Čovek mora da bude sastavljen od intelekta, što znači da promišlja, i od senzibiliteta, što znači da tumači. Da tumači njegovo biće, njegova duša, njegova ta postojanost, ono što postoji u njemu, tumači ovo što mi iz mozga shvatamo, što vidimo, što razumemo, što ne razumemo, što pokušavamo da razumemo. Da je toliko sve složeno, da kažemo komplikovano, ali ako razmišljamo o tome da je to komplikovano, nikad ništa nećemo znati. Da. A ono što hoću da pitam, skoro sve velike nagrade i one iz velike zemlje koje se zvala Jugoslavija, pa ta pulska nagrada tamo je bila vama dodeljena ili tebi dodeljena. Dobro, ajde, svima nama. Da, ajde. A sa druge strane i ove pozorišne su tu. Ovoga puta jedna državna nagrada. A to je taj velika, ogromna. Ogromna. Ogromna, jer mi sve to što smo radili, radili smo u onoj državi, a radili smo sad i u ovoj državi, koja je naša, ono, kako da kažem, početna stanica. To je naša država, to je naš zavičaj, to je naše mesto rođenja. Ovo, kad je bila ona velika država i kad nismo imali još tu vrstu promišljenja šta je tamo, šta je ovde i tako dalje. Ja samo se sećam tog mog velikog uzbuđenja i ushićenja kad dolazim iz tog velikog zapada i prelazim čuvenu slovenačku granicu, pa se ovde pričalo kako je ovde, kako Slovenija fenomenalno čista, a ovde nije. I tako dalje. Malo je to i geografije, pitanje zemljišta, tamo je, kako se zove, kamenito zemljište, pa nema zemlje toliko, pa je to čistije, nema blata. Pa jeste, tako je. To je prirodno tako. A onda su oni vredni, što oni čiste kamenjar, a mi nismo vredni što ne možemo blato da očistimo. I tako smo mi uvek, kako da kažem, sebe stavljali u podređen položaj, ali kad dolaziš iz tog velikog sveta, pa kad prelaziš granicu, kad ideš zemaljskim putem, ne avionom, kad pređeš, uđeš u Sloveniju, tamo neki restoran, a ono beda. Beda je u tom restoranu, onako salveta visi u trougao, pa konzerva na njoj u vitrini. A ovamo ne znaš šta ćeš, mislim, da biraš od štrudli, sa kremom, jabuke. I onda vidiš da nije baš tako. A tvoja zemlja uvek mi srce lupa. A to je ne, osjećaš se slobodno, ljudi. Gde god da odeš, hoćeš kao turista, to je divno. Ili kao na nekim festivalom gde si pokriven, apsolutno. I nema tu nikakve brige, ni sa čim, gde si smešten, gde ćeš da jedeš, da li možda preživiš taj dan, drugi dan, sledeći dan, kako ćeš da se vratiš. Ti si tako zaštićen i lebdiš u nekom balonu sreće. I misliš sve je čarobno. Ja sam kad smo bili na festivalu u San Sebastianu, i ja sam bila gost, tamo bio je film Strategija Šrake. Film iz Bosne i Hercegovine tadašnje, kako se zvala, Republika, jel da? I Pepi Laković i ja smo igrali čerku i oca. I sad, bio je on, imali smo pravo da povedemo partnera, to je tako veliki svetski festival, da ti ne zoveš ovde, ne smeš da ideš do Vrnjačke banje da povedeš muža ili
ili ženu zato što to košta, bogati, nego ćete stave sa kolegom u sobu da spavaš. Isti krevet. Ma cirkus, mislim, mi smo tako jadni da je to strašno, ali sami smo to, sami smo to sve smislili, da budemo jadni. Da budemo jadni. I sad samo da završim ovo za San Sebastian. I ja sad idem, ostali smo još nedelju dana u ovome, u Madridu. Ja sad idem, ono je Madrid, ono ludilo, čisto, mislim, ne znaš, gledam one zgrade, gledam one fontane. Idu mi suze od lepote, jer ja vidim koliko sam ja kosmopolita, koliko meni to sve pripada. U stvari mi ne pripada, to su pljačkaši koji su napravili sve to. Da, onaj prosjek tamo što sedi, on ima veće pravo na to, jer je on, njegovi su pljačkaši, možda ne baš njegovi, ali on uživa u tome. Ja kažem, malo bre, moji pradedovi ginuli za parče zemlje, nestale generacije, nestala budućnost u ratovima da bi odbranili svoje parče zemlje, a ovi lopovi išli, pljačkali gde god hoćeš, onaj San Sebastian, to su tamo Vaskici, to su sve poluindijanci, dovozili ih u roblje, zato tamo prvo počelo gužve i protesti i puškaranje, jer ovi hoće svoje Vaske da se odvijaju, nisu oni Španci, nemaju veze s tim. I ovaj... Ode misao, ali kažem... A da, ja idem tako kroz Madrid, suze mi, pa ja plačem. Ne kukam, nego emocije izlaze kroz mesto koje im je određeno. Kaže mi tadašnji direktor Jugoslavije filma, Rado, ćeš nešto da kupiš, što plačeš? Ili imaš pare? Ja imam karticu. Ma rekao, neću ništa, neću da kupujem, imam sve. Ja donela gomilu, bo je na tek trebalo pođu u školu. No, ono, božanstvenih stvari, šilje i ostalo sve što ovde nije bilo. Mickey Mouse, tašne, lolovke, gumice, mantil takav. Imam, rekao ja, pare, nego znaš šta, nesrećna sam zbog toga, nisam nesrećna. I čak to ni nesreće. Nego je to, kako da kažem, jedna neprirodna, nemoguća situacija. Jer ti shvataš o čemu se radi. Kad shvataš o čemu se radi, ti sam liješ suze. Teče iz tebe. Ako si emotivan, ako nisi, onda možda uzmeš pištolj ili uzmeš koplje u ruke pa bodeš naokolo i tako dalje. Tako da... Je li demagogija ili nekako stvarno, suštinsko poimanje stvarnosti onda i sada, kažu neki, stari i mlađi, dok smo manje imali, bili smo srećniji. Ne u smislu da nam neko nije dao, nego manje je bilo izazova, da moraš više da radiš, ne bi li kupio i ovo, i ovo, i ovo, i ovo, i onda manje vremena da ostane da malo promišljaš u čemu si stvarno srećen. Ja govorim, to je sve marketing. Ono što smo mi, ja kad sam bila mala, pa se govorilo, pa je bilo, znaš, ono, u pauzama filmova su bile reklame. Kakve bre reklame, reklama nije postojala uopšte. A onda ja već godinama komentarišem ove reklame na grdnim ovim televizijama, bila tad jedna i bila Jugoslavija, pa bilo RTV Zagreb, Ljubljana i... Skoplje, Beograd i doviđenja, Beograd 1-2. I ovaj, gledam, jadni ovi roditelji. Ja bih reklame apsolutno zabranila. Ti reklamiraš hranu ljudima koji nemaju dovoljno da kupe svoje deci, koja vide razne slatkiše, razne igračke. Hranja, govorimo o hrani. Hrana je najstrašnija stvar. Hranu, oni su željni. I mesa, i ne znam čega još što idu uz meso, i raznih sireva, i tako tih gluposti. Sad ne može bez majoneza da se jede ništa. To je takav bezobrazluk. To je takav užas. Ja bih zabranila. Oni zato da bi zarađivali više para. Reklamiraju hranu, a prave nesrećnim porodice cele. Jer većina porodica, mi gledamo sebe, mi gledamo našu srednju klasu, gde možemo da priuštimo i ovo i ono ponekad, ali tako, ne uvek. A ti ljudi ne mogu nikad. I zašto ti da praviš nesrećne ljude? Sad, koliko ima različitih vrsta patika, ja nemam pojma, ja ne kupujem, ne ulazim u radnju uopšte.
Svaki mesec 12 novih modela. Ma da, bež, budalašnje. Za koga je to? Ne znam. Za nesreću. Za stonogu. Ma beži bre. Tako da smo mi žrtve, kako viš, trgovaca, ti sad, najstrašnija reklama koju sam videla u poslednje vreme je naša piletina je uzgajana bez antibiotika. Halo bre, ja bi ti ukinjali tebi pravo da proizvodiš piletinu i bilo šta i svima ostalima. Kakav je to način? Ti obelodanjuješ da se otrov unosi u hranu koja se preporučuje i deci i starijim ljudima piletina koja je kao najblaža varijanta da se unose protein. Ljudi, pa to je takav bezobrazlog. Pa to je ko, dođite kod nas, mi pregledamo oči, ali ne vadimo ih. Ne samo... Osim ako ne zaslužite. Ne, ne, to ne, neću to uložiti. A jel vas, slušam vas i razmišljam, da li Radu, čuju vas naravno, ali što ste rekli da sam ja neko, niste i verovatno nećete biti, nemate ni te ambicije. Kako mi nemam ambicije, imam ambicije. Imate ambicije. Ne, nisam ponovno. Ja jesam neko, nisi ti to čula. Ne, neko ko može da sprovede promenu, da se svet vrati na podešavanja. A neći, uopšte to nisam ni pomenula, to je tvoja misla. Znam. A nemoj da mi uturaš tvoju političku varijantu, vau. Ala, nemoj da si mnogo pametna. Hoću samo da znam. Ne dozvoljavam. U crveno si se obukla. Na radost. Ne, na radost, na đavola. Na đavola, gospod. Dobro, evo, ja ću da ćutim, nisam upotrebljena, jer vas nervira taj osjećaj da znate i da želite dobro, a da ste mali, da ne možete suštinski ništa da promenite. Ja mogu, ja pričam. Svi kažu, Rado, ti pričaš. Pa pričam. Pričam! Ja ne ćutim, ja se ne pravim blesova. Svaka čast. Ne, ja pričam. Naravno. Svaka čast, naravno. Pričam. I? I šta? Pričamo svaki dan. Čuju me. Čuju me. Daj Bože. Čuju me ko zna da čuje, ko ne zna da čuje, ne zanima me. Onaj ko ne zna, pa neću ga učiti pameti da se nauči da čuje. Ne pade mi na pamet. To nema šanse. Ali ja govorim svoje ime, za svoje srce, a računam da srca ima još uvek među ljudima i meni je to radost. Najveća radost mi je i najveća, kada najveće zadovoljstvo. Ne da dobijem, ne znam da dobijem na lotu, kolike milione, ne znam čega, ne znam šta. Nego kad sasvim slučajno upoznam biće ljudsko. Pa se raduješ kako je divan, kako je moguće da je jedno obično biće, obično. Naravno, ja ne pravim razliku između ovog, običnog i neobičnog. Ali jedno slučajno biće koje sretneš je tako divno, tako savršeno. Predstavlja ljuda, kako ja kažem. Predstavlja čoveka, ono što jeste suština. Ej bre, jedno promišljeno i emotivno biće. To imamo u Terminatoru, gledam polovo Terminatora. 1, 2, kako je počela priča o tome da će veštačka inteligencija, pa ono sastavljeni od ovog i od onoga. Da se vratimo na pozorište, samo malo, ovo me jako interesuje. Na koje bre pozorište? Na to pozorište. Na to pozorište, gospođa ministarka. Ta i tako. Samo hoće da kažem, tamo negde je bilo u inostranstvu i neki kažu da je švedska ambasadorka ili žena švedskog ambasadora. To gledala bez prevoda. Irskog ambasadora. Irskog, eto, izvinjam. Irskog ambasadora. Prišla i rekla, nisam čitala titl, sve sam razumela i isplakala se i zagrila vas. Da, bilo je slično. Dobro. To je bio, posle predstave, bio diplomatski kor. Ja nisam mogla da stignem na taj diplomatski kor, jer naravno diplomate popio pićenice, ovo ono, tras doviđenja, a ja sam potpuno devastirana na kraju predstave. I sad, ajde šminker, mene sređuje malo. Prvo, ne može da me osuši, jer potoci vode teku iz mene. Ja, dok sam se malo uprisojila, izlazim hol, mermežni, fenomenalan, prazan. Jedna ženica ovako stoji, drži tašnu i mantil preko ruke i ova organizatorka kaže, gospođa vas čeka. Ja ovako priđem, kažem, izvolite. Ona kaže, izvinite, ja sam žena irskog ambasadora. Mi smo pre mesec dana tek došli u Stockholm. Ja ne znam, mi ne znamo švedski, srpski, ne razumem srpski, ali titl takođe nismo mogli da čitamo jer ne znamo švedski. Ali ja sam sve razumela.
Ne da me zagrlila, ona je plakala. Posle bilo to i na našoj televiziji negdje. U nekom kao... Ali nisam ja to pitao bez išta. Ja sam gledao i neke filmove i sviđa mi se baš eto, možda i najsporednija uloga meni, najbitnija kad Rada Gricka Semenke. To mi je za dušu. Kuru otišla na posao i Gricka Semenke dok čeka. Pa da, tako mi je bilo. Ali hoću ovo, jesam se postidao, ali baš mi je ta draga i volim i Rado Estradu i volim stvarno, volim Radmilu pozorištu, ali hoću da pitam ovo, što se tiče pozorišta. Nušić i sada bio postavljen u Narodnom pozorištu. Alal vera, Boško, za to. Mister Dolar. Alal vera, gledala sam komentar, alal vera. E, i neki stariji, neki naše godište, neki malo stariji od nas, kažu, ne pripada to Nušiću, ne može Nušić tu, ne može s Nušićem tako, ne može s Nušićem tako, to se tako, a... I tvoja čerka i sve njene kolege, toliko i u samim pokretima, a ne u izgovorenim rečima, dali maksimum poštujući reditelja koji se zove Lolić, kojih je spojio u jednu ekipu. Alal, dečko, vera. Molim te mi reci to, kome pripada Nušić? Nušić pripada celom svetu. Nušić je svetski pisac, veliki. Nušić i za mene, lično, Nušić pa Šekspir. Ja moram tako da kažem, mada pričam, jel da se će reći bez veze. Može biti da je bez veze. Ali Nušić je toliko veliki pisac. On je tako veliki pisac. On je svetski pisac. On je vaseljenski pisac. Kao što i Šekspir. Ajde da ne nabrajam dalje, da ne budem dosadna. Sve su napisali zauvek. Pravilo... pravilnik za život u prošlosti, u sadašnjosti, u budućnosti. Samo je nameštaj drugačiji. Samo je nameštaj i modna, kako se kažem... Kombinacija. Kombinacija, tako, hvala. Je drugačije. Znači, sve isto. U ljudima je sve isto. Svi su ljudi isti na celoj planeti. Čak i oni koji nikad u životu nisu videli pozorište, oni dole, Papuanci i ostali, isti su, to je isti poriv, ista radoznalost, isto neznanje, ista lenjost, ista užurbanost, ista želja da sa znanjem. Samo što oni nemaju ideju šta bi trebalo da saznaju. Tu su razlike. Inače, to je tako veliki pisac, ljudi moji, Nušić. Pa vi sad, juče ste pričali, gledala sam emisiju, oduševila sam se i rekla, zato je Boško veliki. Veliki! Izvinjavam se, nemoj da se grčiš, ja se izvinjavam što sam rekla ovo. Nepristojno je da to na ovako hvalim. Ne, ne, hvala puno, nego ja sam... Ne, ne, ja kažem, nepristojno je s moje strane što to uliko i ovako hvalim, ali konačno treba neko i to da kaže, tako? Pa ponekad moramo da služimo jedni drugima istinito, ne samo formalno, ne samo da se pravimo mnogo pametni i mnogo ljubazni i mnogo ljubazni. I mnogo da se podmećemo jedni drugima. Jok, što kaže popu pop, bob, bob, kako beš ono? Bobu bob, popu pop. Babe, babe, babe. Tako bi rekla, tako bi ona rekla. Ne, ne, ja bi tako rekao ponekad. Hoću ovo da ti kažem. 2:10, moramo polako da se rastajemo. Aj, vidite kako sa mnom vreme prolazi. Vreme. Aj, produži malo, pobog. Evo, pa ja moram da pitam grupu, možemo još malo da produžimo. Možemo još. Pa njima se sviđa. Možemo još. I meni se oni sviđa. Evo, još 5 minuta produžavamo. Samo. Pa to doživam dok oni pevaju. Zato što ti znaš i zbog toga te ljudi vole u pozorištu kad ona cela ekipa i koja je na sceni, a i iza scene, dođe ujutru od 6. Tako naši kamermeni od 6, sa svim rasvetljivačima dođe od 6 i onda im traje radno vreme do 2, a mi kažemo, i oni kažu, ostajemo još malo zbog radnog, 15 minuta. Pa znaš kako izgleda kad igram predstavu u Narodnom pozorištu? Ministarku dok sam igla, i sad bilo koju, sedi cela tehnika iza ovog inspicijenta, stoje i garderoberke i scenski radnici, svi gledaju po 100. put i aplaudiraju i uživaju. Za mene je to najveća sreća. Ja, kako da kažem, pozorište i uopšte sve što su u poslu tiče, ali pozorište naročito, jer meni Narodno pozorište ima geografiju. Kad uđeš gore, ti imaš sa desne strane od pozorišta, iznutra, upravo s leve strane su radionice, šminkerke, garderobe i ostalo. E, za mene je to pozorište, a ono gde je uprava, to...
to me ne interesuje. To me ne interesuje. Jer mi stvaramo sve ono na sceni od čega svi oni žive. Mm-hmm. Mi stvaramo to. Bez obzira što oni imaju ideju da bi to trebalo da se radi i tako dalje. Nisu oni bezveznjakovići, ja to ne kažem. Ali za mene kao nekog ko proizvodi iz sebe taj adrenalin, to ludilo, te ljude i te živote. Jer mi živimo živote. Kaže, umro mlad glumac. Nije bre mlad. Glumac je star koliko je likova igrao, koliko je života proživao kroz sebe. Jer ti moraš da proživiš te živote kroz sebe. Moraš. Nema tehnikalija tu. Mm. Ne postoji. To je takva profesija. Ti moraš da crkneš, uslovno rečeno, da se naučiš da radiš tako da sebe daješ. Jer nemaš drugi alat, samo si ti alat. Mm-hmm. Samo si ti lični alat. Da. Odavde i odavde. Ništa više. I odavde, naravno. Da. Odasvud što je biće tvoje. Poslednje je bilo Macbeth, je li tako? Da. Pre toga moja omiljena iranska konferencija kažu da se ne igra preterano. I neki kažu da baš ne prepoznam ono nešto što je komercijalno, ali meni se dopalo. Ne, evo vidiš, nestaju. Biri Pajev mi je baš tu nekako prirastao srce sa svojim razmišljenjima. Vidite, fenomenalno. Je li ima nešto novo? Nema. Što? Nema, ne znam zašto se ne igra predstava, ona niti je reklamirala. Mnogi pogrešno razumeju da je to iranska konferencija vezana za posle drugog svjetskog rata, raspodjela, ono... To što znaju svi, navodno, svi znaju šta se dešavalo, kako je ovaj, kako se zove, u kolicima onaj Roosevelt, jel da? Roosevelt, Churchill i Stalin, kako su podelili svet. E sad, i onda mi kažu, ej, samo da ti kažem, znaš, imam ja jednu informaciju o tome. Kažem, nije to to. Nije to to. Nije to priča o tome. Ali ima nešto novo, neka nova predstava, neki novi tekst? Ne. Nema. Zašto? Ne znam. Ne pitam. Ne. Ne pitam. Mm-hmm. Mi pitamo. E? Ne pitam zato što sam se naučila na gomilu raznoraznih odgovora. Znaš, koji su, kako nisu ni zagde primenljivi, nisu uvredljivi, ali jesu, u suštini jesu. Jer kad dobiš takav odgovor, onda se podrazumeva si malouman. I da razumeš o čemu se radi. Ajde, ne razumem. Praviću se malouman. Jel to ovaj... ono kako treba da upotrebljavamo ovo novo vreme. Ne znam, brate. Pa ne, kako ti u svakodnevnom životu? Jer se praviš da ne razumeš ili se upuštaš u sve ono što čuješ? Ne upuštam se u sve što čujem. Sve čujem. Sve čujem. Sve prolazi kroz mene. Sve mi je jasno. Ja imam jednu jedinu misao oko svega toga što čujem i što prolazi kroz mene. Batina je iz raja izašla, bato. Na šteta što je krivično kažnjivo. Jedino to. A, volimo te. Evo zbog toga što sam luda. Ne, ne, i zbog toga kada umetničko ludilo izađe na površinu, ja ali kada pravo. Suštinski ljudsko. Ma imam pravo, ja sam umetnica, ja nemam veze s ovim, s čime se rukovodi tako, što nemam veze s time. Ja imam pravo da kažem svoje osjećanje, svoje mišlje, umetnički, to je moj umetnički doživlje, je li tako? Da. Da, sloboda se, kažu, osvaja svaki tako? Dan. Tako? Sloboda se svaki dan osvaja. Opet ti rečenic što sam ušla na pamet. Što, baš je divna rečenica. Ja je ponio, pa šta ko sam ne učila na pamet? A kakav je ovo? Ajde, čuti. A ne, glumački, ne. Tako je stalo, dođi u pozorište, što radiš ovde. Čuda dođe. Ovo je bilo onako roditeljski. Dođi u pozorište. Znaš, on nekako izbjegaju, ja ne volim. Ja volim. Ja volim iskrenost. Volim iskrenost. A šta si mi rekla da ne volim? Ne kaže, drugi ljudi izbjegavaju rado, rada može da bude nezgodna, rada ovako, rada onako. A to si se već, bila išla si na konsultaciju za razgovor sam. Ma ne, ajde, glumački tračevi, pozoriš se sve. A to! E, o Bože, ajde sad pričaj malo. Ma ne. Ajde s pola sata. Ja pričam s radom, direktno. A jel da? Pa što mi nisi tad rekla kad ste pričali? Pa neću da širim abrove, nisam ja o tih. Jel da? Še ja da ti kažem koje abrove ja znam? Hoćeš ja da ti kažem koje abrove ja znam? Ej, draga moja. Draga moja, žao mi je samo bahatkinja. I meni.
Pa i tebi, ti si otišla. Pa šta da radim, moram da rodim decu, šta da radim? Da nemoj, nadam se praviš decu kad igramo fenomenalnu predstavu. Pa dobro, izvinjavam se. Da se častiš. Izvinjavam se. I raskomadala bi i mene ko onog tamo. Nek ste vi nama priuštili da vi malo čujemo i tih onako razgovora koji mogu da budu i odavde, i odavde, i odavde. Čekaj, Dušo, pa sam ja nepristojna? Ne, ne, ne. Sam ja vulgarna? Ne, ne. Jel ja ne pripadam eliti? Ja pripadam eliti, nažalost. Nažalost, ne, nisam u tim redovima. Ali ja sam elita, ako to uopšte postoji. Mogu ja da kažem zašto sam ja sebi elita? Ja sam sebi elita ovog trenutka, ali stvarno, apsolutno ništa nishodljivo. Zato što od onog tamo kad nisam bio na televizoru, pa do ovog sada, imam priliku ovako da držim ovu ženu za ruku. E, zato sam sebi elita danas. Mi vas volimo iz ove emisije. I tako, jedno dve decenije najmanje, ili tako beš? Tako, dve decenije najmanje. Dajte mi, molim vas, jednu lepu pesmu za našu današnju gošću. Ajde, nešto pametno, lepo. Srpsko, ili... Nemoj da bi pevao na engleskom sada. Srpsko, nemoj na hrvatskom da bi pevaš. A na engleskom može? Može. Može na engleskom. Može Amy Winehouse, to je fenomenalno. Oh, Back to Black, juče si rekla, ne znam da ćemo danas moći. Dobro, daj nam nešto. A šta si spremio, samo mi reci. Šta je rekao? Suede. Suede, neka pesma. Fantastica pesma. Ne znam, glupa sam. Pevaš fenomenalno. Pevaj, sine. Pevaj fenomenalno i samo pevaj. Nemoj da igraš, nego pevaj. Brate. Hvala, Rado. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.